Gospodine predsjedniče, dobar dan. Dobar dan. Nismo se skoro vidjeli. I ovo prilike da malo popričamo o aktivnostima u vašem sindikatu. Ovo je neko vreme kad i sindikat traži svoje mesto. Onako, generalno, šta izdvajate od značajnijih poslova aktivnosti u poslednje vreme? Ovako, znači, krajno je to početkom jeseni, trebalo bi da se pregovara o minimalnoj zaradi za narednu godinu. Sindikat je ove godine tražio korekciju, kao što smo mi zatražili preko Socijalno-ekonomskog saveta, da se izvrši korekcija minimalne zarade za 2023. pa tek onda da se donosi novi iznos minimalca za 2024. Svedoci smo toga da je predsednik države dva meseca pre početka pregovora najavio koliko će to biti i toliko je i, da kažem, bilo praktično direktiva. Sindikat nije zadovoljan takvim odnosom prema nama, prema svim sindikatima, naročito prema reprezentativnim, i jednostavno pregovori u SES-u su postali jedna obična formalnost, da ne kažem farsa. Mi smo imali sednicu u Beogradu 17. oktobra, na toj sednici je doneta odluka o održavanju javne sednice, odnosno javnog skupa 26. to je preko sutra, ispred Skupštine Republike Srbije. Prethodno su svi sindikati, odnosno sva veća na teritoriji Republike Srbije, gotovo 100%, dala podršku ovoj sednici i mi smo poslali inicijativu, između ostalog i Pirot, među prvima. I granski sindikati. Šta znači granski sindikati? Znači sindikat hemije i nemetala, gde su oba naša tigra, sindikat obrazovanja, sindikat predškolaca, sindikat metalaca, sindikat poljoprivrede, sindikat uprave. Znači ima njih 28 sindikata koji su učlanjeni u savez. A većina isto tigranskih sindikata je dala tu inicijativu i mi smo doneli jednoglasnu tu odluku i preko sutra će sindikalni aktivisti iz Pirota krenuti na tu proširenu sednicu. Znači, neće to biti skup građana, nego sindikalnih aktivista iz odbora i veća. Mi ćemo iz Pirota nas 15-ak da budemo u Beogradu. Zahtevi sindikata. Znači, poštovanje sindikata kao ravnopravnog partnera u Socijalno-ekonomskom savetu. Angažovanje sindikata prilikom donošenja svih zakona počeo od nacrta, jer svaki zakon pre nego što uđe u skupštinsku proceduru, poznato je, pravi se radna grupa, raspravlja se o tim zakonima, traže se povoljnosti, nedostaci, iako se budemo složili, onda to ide u skupštinsku proceduru. Međutim, godinama unazad, sindikat se uopšte ne pita, stavljamo se pred svršen čin, zakon iz nas se prolazi u skupštini, onako kako je zamislila vlada ili ne znam ko, ovi čelnici u državi. Dalje, ne postoje kolektivni ugovori u realnom sektoru. Kolektivni ugovori postoje u javnom sektoru, u javnim preduzećima. Znači, kolektivni ugovori posebno imaju predškolci, ima kultura, ima obrazovanje, uprava, pravosuđe, ali realni sektor, tamo gde se pravi stvarno dohodak, to su ove proizvodne fabrike, pogotovo tamo gde je strani kapital, tu nemamo kolektivne ugovore za granu. Nego svaka fabrika i svaka firma potpisuje sa svojim poslodavcem kolektivni ugovor onako kako, da kažem, kako ume da pregovara i kako se snađe. To je ono što će biti osnovno, što ćemo mi zatražiti ovde ispred Skupštine. Nije to samo u Srbiji zastupljeno, već Evropska konfederacija sindikata je jednostavno donela odluku na svojoj sednici da se u svim državama Evrope krene sa ovakvim, kažem, javnim sednicama, protestima, jer stanje u čitavoj Evropi nije zadovoljavajuće što se tiče zaposlenih i radnika. Inflacija je svuda velika, kod nas je još veća, radna mesta se gube, gase se radna mesta zbog poznatih kriza koje drmaju u Evropu, da kažem, počeo od 2008. godine pa na ovamo, znači po principu toplo-hladno. Stalno imamo neke krize, posle toga
kao malo oporavak sledi i tako, znači menjala se ona hipotekarna kriza, pa je nastupio ponovo je neka ekonomska kriza, pa COVID, pa rat u Ukrajini, sad ovaj rat na Bliskom istoku poskupljuje energente. Evo, u novinama piše da nafta ide uzlaznom, cena nafte ide uzlaznom putanjem, što će se odraziti na sve, pa i na Srbiju, jer jedno drugo i sve jedno drugo povezano, električna energija je poskupila i to je jedan više tih razloga što ćemo mi u četvrtak biti ispred Skupštine i to će imati, da kažem, dodatan odjek jer u to vreme zaseda i Skupština. Evo, počeli su juče 60 tačaka dnevnog reda, ne znamo dakle su nakupili toliko, tako da će oni sigurno čuti naš glas. Da, ajmo, rekli ste 15 vas. Ajmo sad da spustimo stanje u Pirotu, shodno zahtevima, da snimimo kakve situacije u Pirotu i na koji način ćete vi, vas 15, preneti naše stanje, nekako sve svedeno u ove zahteve. Po stanju u Pirotu ne razlikuje se u mnogome sa drugim gradovima u Srbiji. Mi evo imamo, kažem, Tigra Tires gde rade radnici stalno upošteni, a tu su i radnici koji rade posredstvom agencije. Svedoci smo da zbog ove krize, zbog pada potražnje proizvoda iz Tigra Tiresa, guma, ljudi koji rade posredstvom agencije jednostavno su, rečeno im je da neće raditi dok se situacija ne popravi, onda će biti pozivani. Tigra rade, evo, čuli smo onako koliko ja znam, 240 i pet ljudi je isplaćeno strane države, jer Tigra rade većinski vlasnike države, oni su to rešili na taj način što su isplatili ove radnike koji su pred penzijima, ima i oni koji su negde na sredini svog radnog veka. Nije dobro za te ljude koji su na sredini radnog veka, znači treba da traže svoj posao. Država je uradila kako je uradila, sindikat se mnogo to nije ni pitao. I znači, ako želite da saznate pravu istinu, morat ćete da pozovete nekog od njih. To isto nije dobro, znači, novac kada se prime zarada u Tajrsu, u Tigrode, u javnim preduzećima, svakako ostaje ovde u gradu, ovde se troši i u trgovinama, i da ja kažem, ta raduje se onaj čovjek na pijaci koji prodaje. Sindikalno organizovanje ima u još nekim oblastima, vas 15, pretpostavljam da ih ima u obrazovanju, da ih ima u zdravstvu, pa ima i to da snimimo malo. Je pa ovako sindikat obrazovanja, znači u sindikatu obrazovanja u Srbiji bitišu četiri jaka sindikata. Znači, najjači je ova Unija prosvetnih radnika, onda je tu samostalni sindikat, naš sindikat koji je slabiji od njega, to je Nezavisnost i sindikat radnika zapoljenih u prosveti, znači to malo igra reči. I po prvi put... Izvinite, samo da vas prekinem, vi ste iskusni sindikalac. Poslodavci, gazde obično kažu što više sindikata različitih, to bolje za nas. Tako je, ona čuvena rimska poslovica zavadi po vladaj. Znači, sindikati treba da sarađuju, a ne da se bore za prevlast i za već... Ustavit ću pitanje saradnju za kasnije. Dajte mi malo, snimite mi stanje. Da. Prosto. Posle nekoliko godina, prvi put su se složila ta četiri sindikata da krenu u štrajk. Znači, pošto je to jako osetljiva oblast obrazovanje, štrajk apsolutni onaj totalni da se ne radi, da deca sede kod kuće ili da dolaze u školu pa da sede u učionici, je teško izvodljiv i donete odluka da se krene od 16. oktobra, to je bilo od prošlog ponedeljka, tako nekako beše, da se krene u skraćenje časova na 30 minuta. Normalno, sada su izbori, znate kako reaguju oni koji su na vlasti. Bilo ko da je na vlasti, sindikat mora da bude ispoštovan i da bude pandan, znači da bude partner. I nezavistan. I nezavistan, da. I onda je premijerka Brnabić održala jedan sastanak sa svim tim sindikatima i onda je ispunila neke zahteve da se ovo što se traži, a to je da se izjednači prosečna zarada u Srbiji sa zaradom nastavnika sa fakultetom, to je nekih 86.000 dinara i to im je obećano od januara meseca.
tako da su sva četiri sindikata i još neke ustupke. I nije ispunjeno. I to je, ne, ovako od januara sad. Od januara, pardon. I onda su sindikati odustali od protesta, što ne znam da li je to bilo dobro, ali kažem, mi imamo tu našu predsednicu u Savezu sindikata za obrazovanje, to je gospođa Valentina Ilić, i ne znamo kako se zovu oni iz drugih sindikata, ali napravljeno je taj neki protokol, kako je to nazvano, da se od januara iduće godine sagledaju prosvetni radnici. Dalje, tražili su da se smanji administracija. Šta znači administracija? Ne administrativni radnici koji rade knjigovodstvo i to, nego administracija nastavnika. U školi, ja imam čerku koja predaje u školi, normalno, i sada papirologija, vi morate svaku ocenu da objasnite opisno, sad date, ako nastavnik da nekom učeniku trojku ili četvorku ili peticu, mora da objasni. Zašto je dao? Mora to da objasni zašto je dao i mnoge druge, da kažem, pojedinosti da se to ubaci u elektronski dnevnik. Elektronski dnevnik, znate kako je zamišljen, da može i roditelj da otvori laptop, otvori to i vidi ocene svoga sina i moraju opisna ocena da bude. Dalje, ne samo to, oni imaju dosta tih stvari koje moraju da administrativno odrade, da opišu, da upišu. A gde je tu rad sa decom? Rad sa decom, mislim, bili smo đaci, znate kako je bilo? Ne znam da li to još negde ima. Ne znam, u Srbiji to tako uvedeno. I to kažem što se događa u obrazovanju. Evo, predškolci su potpisali novi kolektivni ugovor, to su ovi vrtići, to su isto javne ustanove. I kažem, kad se potpisuju granski kolektivni ugovor u javnom sektoru, potpisuju se direktno sa ministrom. Ministar prosvete, ministar komunalaca, ministar uprave i tako dalje. A ako se potpisuje u javnom sektoru, na primjer Tiger Tires je u sindikatu hemije. Ako hemija, Nestorović je još uvijek predsednik, ako oni potpišu ugovor, potpisuju sa Unijom poslodavaca, tamo gde je Nenezić, ali to ne obavezuje one firme koje nisu članice Unije poslodavaca. Tiga Tajas nije Unije poslodavaca. I sad, u Beogradu, u Pirotu jeste, u Beogradu nije. Ako bi to trebalo da se primeni u Tiga Tajasu, ministar, treba ministar ovoga privrede, treba da potpiše prošireno dejstvo. Da bi to obavezalo i one članice koje, one fabrike koje nisu članovi. Još jedna neuralgična oblast, to je zdravstvo. Je po ovako zdravstvo, zna se koji je uzrok, odliv, da kažem, kvalitetnih doktora i medicinskih sestara, tehničara, svi oni odlaze na zapad, pogotovo u Nemačku, tako da mi ovde ostavimo bez kvalitetnih kadrova, evo, da ne navodim primere, i naši građani su primorani da idu u privatne klinike gde se normalno to naplaćuje. Mi u Pirotu imamo sindikat u bolnici, ali on direktno je nadležan Savezu sindikata u Beogradu, tako da ja nemam ovde u svom veću nikog iz zdravstva. Poslednji koji je bio, to je bio pokojni doktor Ćirić, zvani Maksa, ali on je umro i sad i ne znam ko je tamo. Znači oni preskaču ovde i direktno gore. To je nekakav ugovor bio, ne da preskaču, nego to je nekakav ugovor sindikata zdravstva sa Savezom sindikata, tako da oni po nekoj drugoj liniji su članovi sindikata u Beogradu. Znači ja u bolnici nemam nikog, a u bolnici ima i još, mislim da su ukupno četiri sindikata i tamo. Imamo sindikat samostalni, mislim da ima nezavisnost, sindikat medicinskih sestara i tehničara. I oni isto... Samo sa njima gore. Nezavisnost ima svoju centralu, znači nije... Da, na to mislim. Oni imaju, tako je, znači, to je to. Pitali ste me malo pre u medijima, nijedna medijska kuća, kažem, u Pirotu nema sindikalnu organizaciju, osim možda PIK kanal koji je u sastavu sindikata Tigra AD. Da bi u jednoj firmi, to. U jednoj firmi mogu da se po našem statutu i po zakonu, da se konstituiše sindikat, mora da ima 10 zaposlenih i
15% od tog broja da izraze želju da se sindikat organizuju. Znači imate 10 da potpišu izjave. I znači 15%, to bi bilo jedna šestina, znači oko 2-3 čoveka da bi to moglo da se uradi. Evo, primjer radi, zaposleni u sportskom centru Banjica u Beloj Palanci izrazili su želju negde u maju mesecu da se sindikat organizuju. Ja sam pomogao od izrada. Organizovali su se, od njih 26 zaposlenih, 12 je u sindikatu i imali su onu osnivačku skupštinu, izbor i tako dalje. Registrovao sam ih u ministarstvu, dobili su PIB, matični broj, ali to je trajalo skoro 4 meseca, jer letnji period u ministarstvu, svi na godišnjem odmoru, to je jedno mesec i 5 dana proteklo i ljudi su se sindikalno organizovali i pošto je situacija u Beloj Palanci, sigurno vaš portal zna, je jako teško u javnom sektoru, često je opštinski račun u blokadi, plate primaju se zakašnjenjem tek za april, a ljudi su izrazili želju da ako se tako nastavi, da najpre odrade jedan štrajk upozorenja, po zakonu to traje jedan sat, najavljuje se 24 sata unapred, štrajkački odbor i tako. Eto, kažem, pandan sa tim, da li u našem sportskom centru ima organizovano ili ne? A sportski centar naš, on ima preko 40 uposlenih. Pre možda 2,5 godine imali su problem tamo sa koeficijentima. Koeficijent u javnom sektoru se drži i onaj topli obrok i regres o kome smo pričali, što nije po zakonu. Jeste, žalio se Neša Đorđević da su ograničeni sa zaradama, da primaju skoro minimalce. Evo ovako, pošto sam ovaj ceo posao završio oko sportskog centra u Palanci, imam iskustva oko tog sa sportskog centra. Dobro, to mi reći. I onda ja ću ih ponuditi, ako su još pri tome da žele da osnuju sindikalnu organizaciju, mora da se radi, znači, osnivačka skupština, da se radno predsjedništvo i tako dalje, da se izaberu članovi odbora, predsednik, nadzorni odbor. Dobro, to su tehničke stvari. I to ćemo da normalno da odradimo. Ali oni, pošto u sindikatu našem u Beogradu nemamo sindikat sporta, oni idu u sindikat kulture, znači iz kulture sporta. To je, tu su pozorišta, muzeji, domovi kulture, svi koji se bavaju, ovo se kao tretira sportska kultura. Znači, mogli bi to da odradimo? Ne, ali kažete mi, taj zakon, to ograničenje oko isplata zarada, da oni ne mogu, Neša Đorđević se žalio da imaju ograničenje i da su im zarade malo. A oni imaju to ograničenje zato što su im koeficijenti niski. Jer se određuje svaka 2-3 meseca određuje se osnovna zarada, znači to je kao osnovna minimalna zarada, osnovna puta množi se koeficijentom. I sad, na primjer, neko ima koeficijent 10. Ako ima 8, on već pada ispod minimalca. Znači ima 10. Kod taj koeficijent 10, ono što boli nas, što stalno ističemo, je nekada pre 20 godina je preračunat topli obrok i regres nekih 3 zarez nešto i od tih 10 3 zarez nešto je topli obrok i regres. To se utopilo tu. I onda se to utopilo. E sad, ako neko ima koeficijent 8 i kad se to pomnoži, na primjer sad je minimalac bio oko 41.000, to se dobija nekih 34.000, na primjer. Radnik mora da dobije doplatu do minimalca. A gde mu je tu topli obrok i regres? Kaže on je u koeficijentu, pa kad je ono se utopilo, on je praktično bez toplog obroka i regresa. Zakon o radu kaže, topli obrok mora da se iskazuje u dinarima, novčano. I mi to pritiskamo 5-6 godina. Da bi, i stalno se odlaže, znači, da se uradi ta sistematizacija radnih mesta, da se koeficijenti jednostavno isprave, i onda je to odloženo za 1. januar 2025. godine. Šta se sad dogodilo? Ne znam da li pratite. Kada je krenula ova priča oko ljudi koji padaju ispod minimalca, onda su koeficijenti malo povećani. Po direktivom, jednostavno je to povećano, ali evo, već od naredne godine minimalac treba da bude 47.000, opet će ti ljudi biti ispod crte, a to su, da kažem, u javnom sektoru, služitelji, kuvarice, vozači, domari, i ovi, kako se, mislim da više nema ložača, da su svi na centralnom grejanju. Oni su problem. Oni su uvek ispod crte, uvek im se vrši doplata. I još jedan primer koji je jako drastičan. Ako vi imate jedno javno preduzeće, gde ima, na primer, ljudi koji primaju iznad minimalca, prima 50.000. Imamo čoveka koji, kada se sve to pomnoži,
ima 32.000. Da. I kaže, evo sad ćemo da povećamo 10% svim zaposlenim. Taj ko ima 50.000, on će imati 55. Tako. Ovo je od 33, kao što sam rekao, se vrši doplata 7.000. On više neće sad imati 33, nego će imati 36 da. I 300. Da. I šta sad? Njemu se ponovo vrši doplata samo manje. Umesto 6 doplaćuje mi se 3.000. To tako. Povećanje on ne osjeća. On će opet primati minimalac. Da. Dok ovaj koji je iznad minimalca, on ima to. E, to je sad nepravilnost i u javnom sektoru, i u javnim preduzećima, mislim, javnim ustanovama i javnim preduzećima. Ima mnogo nedoumica. I za kraj, naš socijalni ekonomski savjet ovde, rad, i jedan pogled na onaj gor. Evo ovako. Socijalni ekonomski savjet u gradu je bio veoma aktivan 2021. godine kad je predsedavao sindikat, pošto se mi menjamo na svaki godinu dana, mi smo tamo, kažem, tripartitni socijalni dijalog. Da. Poslodavci su predsedavali 22. godine, to je malo stagnirano, da bi ove godine predsedava uprava grada, mislim da je opet... Jeste održali neki sastanak ove godine? Jedan, samo negde. Samo jedan? Na početku. Ko je predsednik? Predsednik je gospodin Colić, trenutno, a članovi smo... Mi... Colić? Da, gospodin Colić. A on je sad iz gradske uprave? Da, gradska uprava. Od nove godine ponovo preuzima sindikat i koliko vidim bolje su da opet budem ja predsedavajući, pošto to mi je meni zadnja godina, ja odlazim u penziju posle toga. Potrudit ću se da naš socijalni savet ponovo bude najbolji, on je bio najbolji od svih da. 23. Oni kojima nije jasno, objasnite kako se formira socijalni ekonomski savet, tripartitno rekli ste, zna se ko, ali da kažemo ljudima i čime se bavite. Imate li neku težinu odluke ili samo preporuke? Socijalno ekonomski savet znači daje preporuke, daje inicijative i daje predloge. Mi kao socijalni ekonomski savet na lokalu, mi imamo da kažem ingerenciju da damo neke predloge inicijative gradskoj upravi ovde, pošto smo praktično u istom nivou. Tako je. I ako želimo nešto na teritoriji Republike Srbije, mi šaljamo taj predlog socijalno-ekonomskom savetu Republike Srbije, gde se to raspravlja, onda se donose odluka da li je to umesno, da li je to na mestu, i onda dosta tih naših predloga je prihvaćeno, a ima neki su vraćeni kao da socijalno ekonomski savjet nije za to nadležan. Zato sam napravio vezu Pirot i Republika. Dakle, sve zavisi od angažovanja, od aktivnosti, od uvida u probleme, od zajedničkog stava, vi morate se složiti sve tri strane. A tako je. Znači, socijalno ekonomski savjet donosi odluke konsenzusom. Mada postoji sad predlog da bude i nadglasavan. Jer ako se donosi konsenzusom, jedna od strana jednostavno stavi veto, što bih rekli ovako jezikom političara, i taj predlog ne ide dalje. Sedište socijalnog savjeta Republike Srbije u Palati Srbija na Novom Beogradu, tamo se i pregovara i donose se ove kao odluke o minimalcu. Imam jednu informaciju za vas, mada to nije znači u mom ingerenciji sindikata. Samo izvolite. Evo ovako, Pirotex je, stečajni upravnik Piroteksa je u petak oglasio prodaju dela imovine Piroteksa, to su zgrade, magacin i još neki poslovni prostor, negde nekih 1000 kvadrata. Početna cena je 7.100.000, javna prodaja će biti 20. novembra u Beogradu u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. Još jednom da napomenem da znaju bivši radnici, da svi oni to znaju, oni idu sve preko svojih advokata. Zna se, deli se ono što treba, što ima da se podeli, deli se na kraju stečaja kada se radi natrag za glavni deo. Šta se prodaje konkretno? Pa prodaje se magacin od 560 kvadrata i neki radni prostor. Onda imamo još jedan magacin od 200 kvadrata i neke sitne prostorije po 40-50 kvadrata. Kad sve to se sabere, znači nekih 960 kvadrata, kažem oko 1000. Stečajni upravnik Zoran Milosavljević, znači on je Milosavljević, on je iz Aleksinca i on to vodi. Radnici imaju u odboru poverilaca... Da li će nešto stići da se namire radnici? U kom su oni isplatnom redu? Evo, u trećem su svi. Evo samo da kažem jednu informaciju. Imovina Piroteksa sa 9 miliona koliko imaju oročnih sredstava i nekih 39
imaju u nekretninama, negde oko 50 miliona. A znate li koliko su potraživanja? 600 miliona. E sad, radnici neka sami zaključe da li će i koliko će naplatiti na kraju stečaja. U prvom isplatnom redu država. Pa u prvom isplatnom redu su založni pojorice, to je malo, to su hipoteke, milioni nešto. Prvi isplat... Banke. Ne, da, banke, banke hipoteke. Da. Prvi isplatni red nula, mislim, možda je to isplaćeno. Drugi isplatni red nula, tek treći isplatni red gde su radnici, potraživanja su 600 miliona. 599 i onih milion gore, znači 600. To je ono što ja mogu... Čekajte, da... znači da ove pare koje će se uzeti će ipak da dotaknu neke radnike. Ako su prvi i drugi isplatni red nula. Pa, moguće, ali na kraju stečaja. Znači, stečajni upravnik je taj koji donosi odluku kad se vršiti isplatu, ili uvek se vrši na kraju. Ali kada se završi stečajni postupak, stečajni upravnik prvo naplati svoju nagradu. A nagrade nisu male. 2 do 3 miliona se kreće. Da. Dobro, ovo su već druge teme. Ajmo kad ste već raspoloženi da pričate i o tome. Imali nade još za neku firmu kao što je sad ovo slučaj Prirotex? Evo ovako, znači u toku ove godine su bile dve prodaje. Prva je bila prodaja grafike u martu. Var Metal je to kupio, mislim da je bilo 6 miliona. Druga prodaja što se tiče pirotskih ovih preduzeća... Grafike? Izvinite, grafike, grafike. Da, i kako je to prošlo tu? Pa kupio je Var Metal. Ali stečajni upravnik kako je delio pare, ja nismo ni nadležni za to, mi to jurimo i tako dalje, zna se, on je taj koji je... Pa nešto zakačili da tako kažem u žargonu radnici. Ne znam, oni to najbolje znaju. Druga prodaja, prodate su neke umetnine iz 1. maja, neke zaostale, neka garderoba i tako dalje, to je bilo u mesecu julu. To je prodavalo, verujem, bar to je nešto malo prodavano. Umetnine 400.000 i negde, mislim, oko milijon i nešto ili dva zalihe. I ova treća prodaja je sad... I tu ništa nije stiglo za radnika? Ja to ne znam. Osobno, ja to ne znam. Potraživanja, da li imaju ovi prvi i drugi isplatni red? Ili je to očišćeno? U prvom maju traže 2.400.000 su potraživanja u trećem isplatnom redu. Ja to, kažem, pratim sajt agencije, to može svako da prati, mi smo to pričali, i pratim sajt i pratim prodaje. Znači, to ja pratim kao čovek koga, na primjer, radnici možu, mislim, sretno mi pitaju me šta je bilo. Pa prodaje se, ali da li će biti deljeno, morate da pitate svog predstavnika u odboru poverilaca. A oni često i ne znaju koji im je odbor poverilaca. To je taj koga treba da informiše stečajni upravnik. I, kažem, sve ostalo miruje. Evo, te tri prodaje su bile ove godine. Da. Hvala vam lepo uz jednu molbu da se detaljnije pripremite sa brojnim nekim odgovorima da malo raščivijamo taj 1. maj. 1. maj nisam nadležan, izvinite. Stvarno, morate da zovete stečajnog upravnika Veroniku Barać, niti ona je... Pa, ja ono mogu da pratim samo na sajtu. Lakše ćemo do Bajdena da stignemo nego do Verice Barać. Veronika Barać, ona je već žena u godinama, ali još uvijek se bavi, znači, stečajem 1. maja. A dosta toga je prodato, sami znate, u Pirotu je gotovo sve. A ko je naš predstavnik tu iz odbora? Ko je predstavnik? A za radnike je Nenad Jovanović. To je jedino njega znamo. Drugi on je u Beogradu, ne kažu. Stvarno ne znam gde je. Nenad Jovanović, njega su birali radnici za svog predstavnika. Oni su petorice tamo. Znači, odbori broj od 5 do 7 ljudi, ali najčešće 5. Hvala lepo. Hvala i vama.